pod Biserkinom komandom. Pažnja, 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 pažnja! Zaposleni neka izvade sidra iz gaća i jave se u moju kancelariju. To je sve. Imam važno saopštenje. Stigle su nove spatule! Sedi, dečače, nema novih spatula. Kakvo razočaranje. Znate moju čerku Biserku? Brzo raste. Čini mi se kao da sam je još juče učio skok s prelomom. Moj anđeo sisar. U svakom slučaju, radit ću ovde tokom letnjeg raspusta. Moj anđeo ima sveže ideje kako da dovede gladne mušterije. Tatice! Zdravo! Evo ja! Sunđer Bobe, shvataš li šta to znači? Nema novih spatula. To znači da će nekakvo terište doći i govoriti nam šta da radimo. Ne možemo da pristanemo na to, jel tako? Tako je. Zajedno ćemo raditi na tome da zadržimo svoje bedne položaje. U redu, Lignjuslave. A onda nove spatule. U redu, ljudi! Pozdravite moju Biserku. Zdravo, Stubu. Zdravo, momci. Rastraćen sam što te konačno uvodim u porodični posao. Je sjajno, tata. Imam toliko novih ideja. Već mogu da namirišem novac. Biću u kancelariji. Šta je u toj kutiji? Iznenađenje. Volim iznenađenja. Onda zatvori oči. Spreman sam. Pa dopada mi se za sada. Tada! A? To je nova uniforma osoblja Kebe Krabe. Sama sam je osmislila. Ovo je trenutak, Sunđer Bobe. Reci joj šta stvarno misliš o toj uniformi. U redu, Lignjuslave. Biserka? Ovo je najbolja uniforma na svetu! Riblje mu paštete. Sunđer Bobe, presladak si. Boljela bih te. Žao mi je, Biserka. Nema me na jalovniku. Nisam verovao da je to moguće, ali izgledaš gluplje nego obično. Ne budi ljubomoran, napravila sam i tebi jednu. Ne trudi se, samo bi budala to nosila. Pogledajte, saputnici, zar vas ne obaram s nogu? Obučite odelo mornaru, već je plaćeno. Bes, gnev, iritiranost, poniženje. Lignjuslav je tako tup. Kao daska. Ali ti nisi, Sunđer Bobe. Ti imaš stila. Ja? Stvarno? Apsolutno, SB. Sav si u trendu. Imam neke ekstremno koralne koncepte za ovu